Dobar dan. Slušate podcast Umetnik duše. Moje ime je Jelena Stefanović. Ja sam pisac, speaker, producent, osnivač i predsjednica Centra za kreativni i umetnički lični razvoj. Na ovom mestu govorimo o spoju umetnosti i psihologije, o razvoju kreativnih potencijala čoveka, uz poseban osvrt na duhovni život pojedinca, uz prigodne odlomke iz literature odabrane po mom izboru kao autora i voditelja ovih emisija. Govorimo također i o ideologiji, misli, metodama novog doba i razotkrivamo prevaru New Age pokreta. Dobrodošli u novu epizodu podcasta. Veliki pozdrav svima. Dobrodošli u novu epizodu podcasta i novu epizodu ste morali da sačekate malo više nego što je to uobičajeno, ali nekako mi deluje da uopšte u ovom februaru mesecu ću moći jednom nedeljno samo da isporučim epizodu i trudit ću se da upravo to nadomestim minutažom, da ne budu onako kraće epizode, nego da kada već radim jednom nedeljno, da onda bude detaljno i da možete lepo da preslušate i da malo, da kažem, detaljnije obradim neke teme, a onda se nadam da ću od marta meseca ući u onaj stari ritam od 2-3 epizode nedeljno. Prosto tako se nekako zalomilo i šta sada da radimo. Sigurna sam da vam nije teško palo ovo čekanje ili da možda nekako ćete i pre uključiti ovu epizodu da je poslušate, zato što je tema koja je započeta još u ponedeljak sa ovim tekstom koji sam poslala svoje newsletter ekipi, a tema je zavisnost od pornografije. To je nešto čime ćemo se baviti i u okviru ove epizode podcasta. I ono što moram da vam priznam jeste da sam zaista mnogo onako istraživala i neke knjige su prolazile kroz moje ruke, jer sam se trudila da izvučem neku suštinu i neki sažetak, da vidim šta je tu zapravo najvažnije istaći i podvući, jer kod mene je inače uvek suština gađati pravo u centar, odnosno tamo gde je koren problema, uzrok, i to je to. Tako da se zaista nadam da će vam i ova epizoda podcasta biti baš na korist. Hajde prvo da vidimo što se tiče same pornografije. Pornografija je zaista dugi niz godina. U tekstu sam pominjala i onaj period kad je bila kriza u Jugoslaviji, kad je dolazilo do raspada Jugoslavije. To je sve ono, da kažem, već neko vreme u kome sam i ja isto odrastala, kad sam bila i mlada i tinejdžerka. Već u to vreme je pornografija počela da preplavljuje tržište. I praktično još onda su postojale one videokasete koje su se iznemljivale iz videoklubova, i to je zaista baš bilo onako katastrofalno koliko je bilo dominantno i koliko su ti naslovi i ti filmovi krenuli da se štancuju. Tako da je zapravo iz tog nekog ekonomskog razloga, ako gledamo taj aspekt, vrlo jasno zbog čega se toliko to štancuje, snima i ulaže, zato što to ozbiljnu količinu novaca donosi s jedne strane. Ali s druge strane, hajde da vidimo kakve to sve posledice ima po društvo u celini i kakve to sve posledice ima po samog čoveka, po njegovu psihu, po njegovu dušu, i pre svega da li je i to produkt novog doba. Da odgovorim odmah na ovo poslednje pitanje, da li je to produkt novog doba, rekla bih da jeste. I rekla bih da mediji i uopšte ta tehnologija koja je neviđeno brzo i ekspanzivno ušla u naše živote i zaokupila bukvalno sve, maksimalno je doprinela svemu tome da to tako i bude. Zašto kažem da je to produkt novog doba? Zato što ideologija novog doba
upravo pospešuje sve ono što stavlja akcenat na telesno, sve ono što se stavlja akcenat na materijalno. Pa u krajnjem slučaju, malo pre sam pomenula i ekonomiju, da, i taj materijalni, finansijski deo, da, i takođe novo doba vrlo na to, da kažem, utiče i pospešuje i čoveka orijentiše ka tako nečemu. Druga stvar, glavna tendencija uopšte cele te ideologije jeste razaranje porodice, a pornografija upravo to čini. Znači, to je samo jedan od načina, jedan od alata. Videćemo kasnije zbog čega, šta i kako. Hajde sada prvo da se osvrnem na ovaj finansijski moment, znači da prosto imamo svest o tome kolike se tu pare vrte i zašto to, da kažem, svima negde biva u interesu, zato što i te kako utiče na ekonomiju. Ispred sebe držim knjigu koja se zove Bežite od bluda, kako sačuvati čistotu duše i tela. I to je knjiga iz koje sam već nekoliko puta, čini mi se, i čitala u okviru svoje online čitaonice, ali naravno uvek su brojne teme. Dakle, ovde postoji jedna izvučena statistika, u pitanju je časopis US News and World Report za 10. februar 1997. godine. I kaže ovako, znači citiram: Amerika neosporno svetski lider u pornografskoj produkciji koji proizvodi tvrdi pornografski video u neverovatnim količinama do 150 novih naslova nedeljno. Pazite, to je bilo 97. godine. U članku koji je ilustrovan fotografijom i tekstom na koricama navodi sledeće podatke. Dobro organizovan striptiz klub svake godine donosi 5 miliona dolara. Vodeće porno zvezde zarađuju na plesu po 20.000 dolara nedeljno. Prošle godine je na pornografiju potrošeno oko 8 biliona dolara. Godišnja statistika, sad idem dalje, godišnja statistika telefonskih pornografskih razgovora iznosi 200 miliona poziva. To su bili, ako se sećate, onih hotline-ovi i ostala ona čuda. E, otprilike to je to. To je statistika iz 97. godine. Mi smo danas u 2023. bez videokaseta, sa sve internetom i ostalim čudesima koje su tu tako raspoloživa i za download i za gledanje i slično. Pa možemo samo da pretpostavimo kako statistika izgleda danas. Čitam dalje. Članak započinje materijalom o vodećem producentu porno filmova, čija kompanija nosi karakterističan naziv Zli genije videa. Glavna misa od članka se sastoji u tome da je pornografska industrija pretvorila ženu u bezličan objekat tuđih želja. To je zapanjujuća hronika poroka na koju će većina čitalaca baciti samo letimičan pogled, najverovatnije sa osmehom ili blagom nedoumicom, a mašina se umeđu vremenu zahuktava. I sad ovo je sve bilo što se tiče tvrde pornografije. Sad ovde se navodi da je meka pornografija toliko raširena, kaže, na nju smo se i navikli, ne primećujemo uvek, počevši od relativno nevinih kataloga, ženskog donjeg veša, pa sve do otvorenih seks časopisa i videa, prodrla je duboko u naše kuće i škole. Dakle, to je upravo sa tim nekim periodom o kome ja pričam, a koji se intenzivirao tako tih nekih, da kažem, 70-ih, 80-ih godina pa nadalje. To je jednostavno period kada je krenuo nenormalni atak na čoveka, na sve ono što je prirodno, na dušu čoveka i na porodicu kao osnovnu ćeliju ljudskog društva i naravno na sve ono što je normalno i što je prirodno. I sad ću ovde samo da se nadovežem sa citatom, odnosno odlomkom iz jedne druge knjige. Knjigu, inače, sve ove knjige iz kojih vam čitam, toplo preporučujem. Prosto ono, možete da ih nađete u ovim prodavnicama crkvenim i tako dalje. Knjiga se zove Jednom za ceo život, autor je sveštenik Ilija Šugajev i ovde je poglavlje koje se zove Grehovi protiv porodice. Kaže, danas se porodica nalazi u stanju kraha,
ogroman broj porodica se raspada. Za nas je važno da znamo da se raspad odvija postepeno. Prvo u savezu između muškarca i žene nastaje mnoštvo pukotina, zatim iznenada naiđe najmanje iskušenje i porodica se raspada. Ovaj proces počinje mnogo pre njegovog okončanja u formi razvoda. Ove pukotine su grehovi protiv porodice. Njih ima mnogo i često ih ljudi uopšte ne smatraju grehovima. Međutim, potrebno je da svako od vas zna gde i kada činimo grehovne postupke koji malo po malo uništavaju naše porodice. Čovek treba ovo da zna da bi pokušao da izbegne takve grehe ili da makar pokuša da ih ispravi što je moguće pre. I ovo sam namerno uzela kao odlomak, zato što se kasnije pominje upravo koliko sama pornografija, a i masturbacija, i o tome ću nešto ovde da pročitam, utiču na razaranje samog čoveka, psihe i naravno porodice kao osnovne ćelije ljudskog društva. Opet ću da napravim onu sponu sa novim dobom i sa svim tim tehnikama koje ta novo doba promoviše. Zato što danas imate na internetu toliko brojne neke tehnike, pristupe, metodologije koji govore o tome da treba da se probudi božanska energija žene, kako žena treba da oslobodi svoju seksualnu energiju. A onda se ide dalje na priču oko ulaska u sve te, znači ulazi se u sve te daleko istočne prakse, ali koje su iskrivljene, znači koje nisu izvorne u svom obliku, nego su ezoterične pravci tih istih praksi, iskrivljenje određenih i tradicija i kultura kroz neke priče koje su ovde promovisane u Evropi, na Zapadu, na potpuno drugačiji način. Znači, čovek se uvodi u to okultno, misleći da duhovno napreduje i da će zapravo da time ne znam ni ja šta uradi u duhovnom smislu. I ovde sada odmah mogu da se nadovežem i na onu popularnu priču o čakrama. Ako svako ko je imao dodira sa tim, znaće da te čakre se velikim delom otvaraju i čiste. Upravo da bi se između ostalog i ta seksualna energija pokrenula, koja se uvek nekako dovodi u vezu sa kreativnošću i onda čovek maltene da bi kao bio kreativniji, da bi dolazio do novih kreativnih rešenja, da bi oslobodio svoj potencijal, on onda pokreće i svoju seksualnu energiju i tu dolazi do bukvalno totalnog razaranja uma, odnosno pomračenja uma, a pod izgovorom da ta energija kada ide uz dužinu kičme, gore do te krunske čakre, da se čovek spaja sa apsolutom, sa univerzalnom kosmičkom energijom, kosmičkim silama i tako dalje i tako dalje, stupa u jedinstvo sa univerzalnom životnom energijom. Tako da kažem, uvek volim da napravim tu sponu, zato što to zaista jesu struje koje deluju iz različitih pravaca na različite načine. Nekome, recimo, ta priča oko religije, kulture neće biti zanimljiva. Biće više naučan tip. Za njega će da postoji neka druga priča, kroz neku numerologiju, kroz neke brojke, kroz propagiranje nečega da je nauka, a nije nauka, nego je kvazi nauka. Kroz različite neke priče koje imaju, da kažem, i te kako malo zagolicaju taj intelekt, tako da kažem, za svakog ima po nešto i zato kažem, struje su različite i deluju iz različitih pravaca. Da se vratimo na ovu priču oko same pornografije. Jako je bitno da pogledamo i ono što nam govori Sveto pismo, što kaže pravoslavna literatura o svemu tome. U svojim Instagram pričama delila sam baš citate iz Svetog pisma koji govore o bludu. Evo sad ću da vam nađem jedan odlomak. Kaže poslanica Efescima 5/5, jer ovo znajte, nijedan bludnik, ni nečist, ni pohlepan, to jest idolopoklonik, nema nasledstva u Hristovom i Božjem carstvu. Onda kaže dalje, recimo, isto poslanica Efescima 5/3, bludi svaka nečistota ili pohlepa, neka se i ne pominju među vama,
kao što svetima i dolikuje. Neka ne bude ni prostota, ni ludorija, ni sprdnji, jer je sve to neumesno, nego radije zahvaljivanje. A, samo trenutak da vidim, ovde bilo je još nekih, da, onda recimo u ovom tekstu koji sam poslala u ponedeljak svoje newsletter ekipi, pričala sam o tome koliko je zapravo teško odupreti se, posebno ako mlad čovek, ličnost koja je u razvoju, tinejdžeri koji rastu okruženi pod svim tim pritiscima, pa šta oni mogu da kažu? Njima bilo koja priča koja se razlikuje od onoga što propagiraju mas mediji, što propagira internet, što svuda na svakom koraku mogu da vide, pa između ostalog i u svojoj kući vrlo često, nažalost, a šta oni mogu da kažu? Oni mogu da jedino konstatuju da je to takav svet i da to zaista tako funkcioniše među ljudima i da to tako treba da bude. I ovo je jedan citat ovde iz 1. Korinćanima 15:33, kaže: ne zavaravajte se, rđavo društvo kvari dobre navike. I tu je upravo negde, da kažem, da se ističe i značaj toga da se okružimo ljudima koji razmišljaju drugačije, a ne da budemo u okruženju koje živi i misli na jedan način i da konzumiramo preko interneta određene sadržaje i sad kao mi ćemo da budemo jaki i da se odupremo tome. Lepo kaže, ne zavaravajte se, nego čovjek zaista mora da se puni adekvatnim sadržajima i da onim sadržajima koji ga hrane, koji doprinose njegovom napretku, koji mu šire vidike, a ne onim sadržajima koji ga totalno, totalno zatupljuju. Kaže sad ovde, opet se vraćam na knjigu ovu koja se zove Bežite od bluda, baš sada kad govorimo o tome čime se hranimo. Nemački filozof ateista Ludwig Feuerbach je tvrdio: čovek je ono što jede. Otac Aleksandar Šmeman je izvanredno preformulisao tumačenje ovog aforizma, pokazavši da je istinsko prizvanje čoveka da se hrani svetom evharistijom, postajući na taj način sve evharističniji. Ikonopis u crkvi postoji zbog toga da bi hranio razum i dušu nebeskom hranom čednosti, blaženstva i svetosti. A pornografija je, da tako kažemo, demonski anti-ikonopis. Ona razum ispunjava nečistim slikama koje pogubno utiču na najdublje slojeve duše. Pornografija prelazi u naviku. Svi oni koji joj pribegavaju kako bi se opustili ili povisili svoj seksualni tonus zarad ponovnog efekta, treba da povećavaju dozu. I sad dalje kaže ovako: pornografija je okrutna i duboko uvredljiva po ljudsko dostojanstvo. Pretvorivši se u industriju, ona u objekat eksploatacije i manipulacije pretvara i sve one koji zavise od nje kao od izvora napajanja i oni koji u njoj traže sredstvo za seksualnu stimulaciju sami sebe ponižavaju. I bez obzira na to koliko značajnu dobit da donosi nacionalnoj ekonomiji, ništa ne može da ublaži našu ocenu pornografije ili da je opravda. Ako čovek zaista jeste ono što jede, pornografija je nesporno strašan otrov za njegov organizam. Pošto predstavlja izopačenu antitezu ikonopisa i nehotice nas navodi da se setimo Hristove zapovesti od sablaznima koje dolaze kroz vid, a ako te tvoje desno oko sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe, manje radikalan, ali možda jedini delotvoran način u našim uslovima jeste da u potpunosti očistimo svoj dom od pornografskih materijala. I sad neko može da pita, pa dobro, kakve to sad ima veze, to tako može da obogati brak i ostale stvari. Mislim, svakako imate dosta pravoslavne literature koja govori o toj temi. Ja ću ovde isto samo da izvučem još jedan odlomak gde kaže: lišavajući najintimnije oblasti ljudskog ponašanja bilo kakve veze sa pojmovima ljubavi, vernosti i odgovornosti, pornografija objektivizira i obezvređuje seks,
usmeravajući pažnju potrošača na sliku, odnosno na iluzorni objekat koji je lišen supstancijalnog i stvarnog sadržaja, drugim rečima srozava i čini bezličnim čovekovo seksualno ponašanje na najuvredljiviji način. Uputstvo za tehniku koja se preporučuje supružnicima da u mašti zamene jedno drugo nekim kojim je privlačniji predstavlja otvoreni podsticaj na bračnu prevaru. I ovde ću sada da se nadovežem na jednu činjenicu, a to je da je taj filmski žanr, a znate da sam filmski i televizijski producent po struci, po osnovnom zanimanju, to je jedini žanr koji negde čoveka neminovno uvlači, nemilosrdno ga uvlači u akciju konkretno. Znači, bilo koji film da vi gledate, vi na neki način ste već mentalno angažovani, svojom pažnjom ste angažovani, emotivno se angažujete kada se identifikujete sa nekim likovima i tako dalje. I naravno da tu takođe dolazi do tog prelivanja između te fantazije sa platna ili sa ekrana na život, kada u nekom trenutku mi počnemo da reagujemo kao neka tamo filmska diva ili junak koji nam se dopao ili sa kojim smo se poistovetili, ili da poželimo da gradimo svoje odnose na tako neki način, ili da u nekoj sferi života budemo kao ovaj ili onaj koji nam je predstavljen na tom platnu. Znači, to je direktno to prelivanje fantazije i stvarnosti i koliko to zapravo utiče. Tako da, u tom smislu, da, vrlo, vrlo se i tu utiče na život pojedinca i uopšte jeste to poziv na akciju, ali jedan suptilan, perfidan, više nekako se to dogodi po sistemu onog domino efekta kad se to nama poslože kockice u glavi, pa kada je neka situacija nama onako iskoči neka junakinja, neki citat, neki deo, jel, iz filma i onda odreagujemo tako jer nam se to dopalo. A ovde se dešava stvar da zaista odmah čovek bude pozvan na akciju. I neko ko kupi tu priču, da to može bilo šta da mu obogati u svom životu, odnosno u njegovom životu, a taj će videti posledice ako bude srećan da ih vidi. Dovoljno je samo da se setimo šta kaže Sveto pismo, a to je da pogreši onaj čovek koji već pogleda na ženu sa željom. I to se isto odnosi na ženu. A znači sama misao je već ta koja nas uvlači u greh. A šta se dešava kada neko konzumira pornografski sadržaj u kojoj u svojoj glavi nema misli, nego ima čitave slike i filmove sa jednom, drugom, trećom, petom osobom? Ja mislim da se ovaj paradoks svega može nekako najbolje prikazati još jednim odlomkom koji ovde kaže, a ja se stvarno maksimalno slažem sa tim jer kažem sve vreme pričam o tom uzroku džaba, mi lečimo simptome u svakom smislu ili gledamo ono spolja ako ono iznutra nije sređeno ili ako se ne sredi sam uzrok problema. Kaže, bore se protiv posledica, ne gledaju uzrok. Bore se protiv side prezervativima, ali poručuju, ako imaš kondom, to je safe play. To jest, ne treba da menjaš rizično ponašanje, nego možeš da pristupiš seksualnosti kao neobaveznoj igrici. Stavi kondom i nastavi da bludničiš. Uzmi čist špric i nastavi da se drogiraš. Zamislite suštinu laži. Lekar dezinfikuje ranu spolja, ali ne čisti gnoj iznutra. Čudimo se seksualnom nasilju, a na svakom koraku u novinama, na televiziji, na porno, internetu žena se prikazuje kao predmet koji treba silovati i odbaciti.
To je najveći stepen cinizma. Jedna ruka drži šargarepu, druga štap. A sadizam trulog društva je u tome što te jednom rukom podstiču na prestup, a drugom te kažnjavaju. U ovom tekstu koji sam poslala u ponedeljak svojoj newsletter ekipi, postavila sam jedno zanimljivo pitanje, jer ako u Svetom pismu kaže biće dvoje jedno telo, pa sa koliko onda partnera smo mi postali to jedno telo ukoliko praktikujemo način života koji promovišu oni koji čoveka doživljavaju isključivo kao vreću, kostiju i mesa. Zaista, znači, ako je dvoje jedno telo i biće dvoje jedno telo i to je Božja zamisao za čoveka, šta se dešava onda sa svim ovim? Raskinuo sam, zabavljam se, smuvao sam se, krenuo sam, ne znam ni ja šta, prvi, drugi, treći, peti, deseti pokušaj i ostalo. Šta se onda dešava tada zapravo sa nama? Jer isto kao što sam pričala nedavno o onim telesnim vežbama, da ih ne pominjem sada, ali ne može da se posmatra čovek isključivo kao fizičko biće. Sve te stvari se duboko urezuju u njegovu svest, u njegovu psihu, u njegovu dušu. Ostavlja se emocionalni imprint, trag. Prema tome, jako je jako važno obratiti pažnju na to čime se punimo i kakve navike imamo. I kada pomenuh navike sada, nekim ljudima uopšte ceo ovaj filmski žanr, ajde tako to da nazovem, predstavlja jednu ružnu naviku u kojoj traže neku vrstu utehe, odnosno traže neku vrstu povezivanja, da li sa sobom ili šta li već, ili ako pričamo o supružnicima, svejedno, koji slede jel, uputstva ovakva, a zapravo to je koren svake zavisnosti, potreba za povezivanjem, potreba za bliskošću, jer se tu stvara onaj hormonalni, lažni osjećaj privrženosti i stvara se, odnosno dobija se lažna uteha. Još jednom vas pozivam da ako niste, pročitate tekst na mom sajtu koji se zove Zavisnost je simptom, a ne bolest. Možete da ga izguglate pod tim nazivom, gde sam ja pisala, pošto me ta tema izuzetno zanima već dugi niz godina, otuda sam i šaljivo nazvala svoj sajt junkiesoul.com, tako da možete da pogledate, da izguglate i da pronađete taj tekst gde sam pričala, odnosno istraživanje sam jedno sprovela i tu sam između ostalog se osvrnula i na jedan eksperiment koji je radio jedan psiholog, ali da vam ne prepričavam tekst, pročitajte ga. Jedan samo odlomak iz tog teksta koji se baš odnosi na ovu temu o kojoj danas pričamo, kaže: da li imate u okruženju osobu koja se stalno osjeća prazno? Takve osobe su učene da stalno i samo zadovoljavaju potrebe drugima, pa se zato i osjećaju prazno. Nikada ili retko nisu zadovoljile svoje emocionalne potrebe. Pitate se kroz koji oblik zavisnosti se ispoljava ovaj obrazac, uglavnom kroz zavisnost od porno filmova. Zadovoljstvo je u tajnosti, jer se od drugih ništa lepo i ovako ne može očekivati, a uz lep hormonski koktel koji daje osjećaj privrženosti. I naravno tu sad dalje u tekstu pričam i o meditaciji, o poremećaju ishrane i tako dalje. Znači, bukvalno za svaki oblik zavisnosti postoji određeni neki emotivni, ajde popularno rečeno, bug ili problem ili neka problematika koja se tu dešava i prosto i kada nekome kažete od čega je neko zavistan, kad odete kod psihoterapeuta i to, on će upravo po obliku te zavisnosti moći, to će mu biti odlična smernica da zna u kom smeru dalje onda ide u radu sa vama.
i kako da se dođe do tog korena problema kako bi se to zapravo prevazišlo. Tako da, evo ja sad opet sam uzela onu knjigu koja se zove Hristos je tvoja sloboda, odnosno pravoslavno lečenje od bolesti i zavisnosti, gde je lepo izvučeno u jednom delu, ovde je pod naslov šta je karakteristično za adikte, odnosno za zavisnike. Pa sad prosto vi možete na osnovu ovoga da vidite da li ste na nivou loše navike ili ste već debelo zavisni i šta vam valja činiti, a to ćemo na kraju da završimo sa tim pitanjima. Kaže ovako, kao prvo nedostatak poverenja u ljude, davanje prednosti u opštenju sa neživim predmetima, pojavama, životinjama i decom, bekstvom u virtualnu realnost. Kao drugo, zanemarivanje svojih bioloških potreba što se ogleda u nezdravom načinu života u celini, uključujući narušavanje dijetetskog režima, promenu ritmova sna i budnog stanja, ignorisanje ranih znakova razvoja somatske bolesti, negativan odnos prema odlasku kod lekara. Znači ovo sad sve što čitam šta je karakteristično za zavisnike, odnosno za adikte. Jedan od najranijih znakova zavisnog ponašanja jeste promena karaktera u odnosima između ličnosti i pre svega odnosa sa bliskim ljudima koji postaju formalizovani i površni. Adikt s jedne strane gubi interesovanje za ono što se dešava u porodici, prestaju da ga pogađaju osjećanja, briga i problemi bliskih ljudi. S druge strane, on nema snage i energije za udubljivanje u problem, emocionalno učestvovanje i saosećanje. Ove osobenosti su karakteristične za sve oblike zavisnih poremećaja, kako hemijskih, tako i nehemijskih, pošto se otkrivaju kako prilikom alkoholizma i narkomanije, tako i pri radoholizmu, adikciji prema hrani, igrama, seksualnim adikcijama i sl. Tako da, znači ovo je sad sa ove druge strane kada pričamo o zavisnosti uopšte, a mislim da će vam tu pomoći ovaj tekst koji sam navela, mada mislim što kaže psihoterapeutkinja Cvita sa kojom sam razgovarala, možete poslušati i tu epizodu podcasta. Ona kaže ja bih rekla da je zavisnost bolest, ali da u početku to bude simptom da to nešto ne valja i takođe bude simptom da i nešto u okruženju neštima. Jer zavisnik bude ona kokica koja prva iskoči iz tanjira, odnosno iz onog tiganja kad se peku kokice, a koji pokazuje da nešto tu neštima u samom okruženju. Tako da uvek valja preispitati stvari iz više uglova. Treba razgovarati i pre svega treba sebi postaviti glavna pitanja. Konkretno kada govorimo o ovoj današnjoj temi, a to je zavisnost, da li je to seksualna adikcija, da li je to masturbacija, da li je to zavisnost od pornografije, pornografskih sadržaja i slično, uvek treba postaviti pitanje zašto je to za mene. Kakav osjećaj to nama pruža i kako taj osjećaj možemo da postignemo na drugačiji način? Šta ključno treba da promenimo da više ne bismo bili robovi toga i od čega bežimo? Jer to je beg. Radoholizam je recimo beg. Znači bilo koja zavisnost, kao što i ovde kaže, je beg. Negde, isto kao što smo recimo pominjali meditaciju, idem kući, meditiram, sve super, u mojem okruženju je super, mantram, afirmacije, sve slično, sve, tome slično, a na poslu imam maltretiranje, nemam dobru platu, ne radim posao koji volim, sve mi se raspada, muž me maltretira, ali bitno je da ja odem ili na časove joge ili na meditaciju i onda dođem kući, upalim svećice i lepo mi miriše i onda se ja kao opustim i onda kažem u mom životu je sve u redu. Ja živim u ljubavi i harmoniji sa svim što me okružuje. I onda sutra opet odem tamo da me maltretiraju i nezadovoljna sam i te, ali onda dođem kući, onda odem u kadu, pa sad stavim svećice, onako, pa to, sve super, napravim sebi ritual i tako obmanjujem sebe da je u mom životu sve u redu.
E, zapravo, ista stvar je i sa ovim sadržajima, ista stvar je sa bilo čim, da li je to beg u posao ili bilo šta drugo, gde mi zapravo treba da potražimo ključni problem. Šta je to čime stvarno nismo zadovoljni? Ako je to odnos, hajde da vidimo gde taj odnos ne štima. Ako je to osjećaj, često recimo ljudi, posebno kod mene na radionicama, pošto se bavim kreativnim tim coachingom i uopšte primjenom umetnosti kreativnog izraza, ajde bolje tako da kažem, u radu na sebi, onda kažu imam osjećaj da nisam ostvario svoj pun potencijal i kapacitet, da nisam stao kapacitet, nije to to. Hajde da vidimo šta možemo da uradimo da to bude tako. Znači, šta je to što mi možemo da preduzmemo? Kako možemo, koji, ako je ovo otrov, koji nam je protiv otrov? I to je jedini način i jedini, da kažem, izlazak iz cele priče, da tu energiju koju činjenica posjedujemo, a uopšte taj kapacitet, energetski potencijal koji imamo, da ga ne bismo zloupotrebljavali, uvrtali i izvrtali, nego da bismo usmeravali onako kako treba, kako je na korist i drugim ljudima i nama i pre svega kako je Bogu ugodno. I sad kad pomenuh ugodno, isto da se nadovežem na jednu jako glavnu stvar, jako glavnu stvar, već sam se umorila od priče, jako važnu stvar, a to je da se inače u pravoslavnoj literaturi, to ćete moći često da nađete, da se pravi jedna velika poveznica između stomakougađanja i uopšte ugađanja telu, ali pre svega stomakougađanja i upravo sa bludom ili konkretno sad pričamo o pornografiji, bilo kojoj vrsti poruka tog tipa. Znači, stomak, ugađanje stomaku, ugađanje telu u širem smislu, ugađanje stomaku u užem smislu i veza sa bludom, sa bludnim strastima. I upravo zato postoji, imate to i u žitijama svetitelja, gde su oni umrtljavali svoje telo maksimalno, znači strogi post i tako dalje. Tako da praktično, evo sad za kraj, isto nekoliko citata, naravno sve ove stvari uvek prečešljajte, ako shvatite već sad na osnovu i slušanja i tekstova i istraživanja po internetu i sobstvenom tom nekom i rasuđivanju i osjećaju da imate problem sa tim, svakako se obratite svom duhovniku ili svešteniku i porazgovarajte sa njim na koji način možete da prevaziđete taj porok, tu strast, kako da se rešite toga, jer je to zaista pogubno za dušu. Kaže Sveti Jovan Lestvičnik, onaj ko hoće da ugađa stomaku i hoće da pobedi demona bluda, nalik je onom ko uljem hoće da gasi vatru. Znači, to je što se tiče jednog ovog odlomka. Onda, evo isto ono što može da vam bude od koristi, kaže, postoje četiri stvari kojima se podstiče pohota tela. Preteran san, obilna hrana, praznoslovlje, to je ono kad pričate nešto bez veze, nemate pojma šta pričate, čisto da biste pričali, i sa šalama i razmetljivost. Znači, malo pre smo imali i citat iz Svetog pisma gde se baš priča o tim neukusnim nekim stvarima. Tako da, praznoslovlje sa šalama i razmetljivost, kaže Ava Isaija. I kaže, ovde ne znam, nisam zapisala, ne znam kako mi je to promaklo, čiji je citat, ali jeste, Sveti Oci su svakako u pitanju. Kaže, za oni koji pristaju na bludne pomisli i naslađuju se njima, nema nade na spasenje. Naprotiv, oni koji ne pristaju na njih, nego im se i sve snage protive i mole se, dobijaju vence od Boga. I da zaokružim celu ovu priču, da ne bi stvarno ovo baš bilo mnogo da nadoknađujem ovo propušteno od dve, tre epizode nedeljno, da ne umorim i vas. Recimo što se tiče akatista, to sam često pominjala, akatist Svetoj Mariji Egipćanki i Svetom Mojsiju Ugrinu,
dovoljno da uzmete da pročitate te akatiste i pre svega žitije tih svetitelja i što nešto može da vam se kaže kroz sve to. I za kraj završit ću sa isto jednim odlomkom iz ove knjige koju danas ovako glavno držim u ruci, a koja se još jednom zove Bežite od bluda. Poglavlje se zove Crkva ne pravi kompromise. U smislu kad neko sad sluša i kaže ba daj, ovo je preterivanje, ma važi, ma nije to tako i ostalo. Naravno neki koji su prošli malo dužu kilometražu i koji su iskusili svakakve stvari a na svojoj koži znaju da je to i tekako tako. Posebno oni koji su recimo izašli iz New Age-a i koji su praktikovali različite te neke tehnike i otvarali svoje čakre i slično ili pokretali kundalini energiju, vrlo često se dešavalo da ljudi imaju doslovno seksualne napade u toku sna. I baš znaju da su seksualni napadi i a neću vam ja sada pričati o tome, nego budite vredni pa izguglajte, pa ono potražite na internetu, posebno na engleskom jeziku imate dosta svedočanstava na tu temu, tako da možete da saznate nešto više o tome. U svakom slučaju, neko, kažem, ko nije imao neka takva iskustva ili kome je, ne znam, nepoznato ovo, nego prosto vodi sa ovim svetskim filozofijama ili ideologijom novog doba, može da kaže, ma daj, to je preterano, to je malo zatucano, to je staromodno i slično. I sad kažem za one koji slušaju, koji znaju, evo još jedna potvrda i kaže ovde crkva brani život, ljubav i ljudsko telo. Štiteći ljubav od smrti, ona služi životu. Vraćajući dostojanstvo telu, ona svedoči o ljubavi. I samo ovde mala digresija kad kažem dostojanstvo telu, koliko puta u porno filmovima imate i trudnice, i decu, i svašta nešto. Pa šta je sa dostojanstvom tu? Gde je tu ikona Božja? To je tuga. Za crkvu nema znanja bez bogopoznanja i samopoznanja i nema nade ako čovek ne želi da opšti sa Bogom. Nema etike bez mistike i nema polnog života bez života duhovnog. Ne sme biti robotizacije čoveka koji je uvek i svagda ikona Božja. Za crkvu, što je više vere, to je manje zakona i zatvora, što je više istinski pričašćenih, to je manje pukih potrošača, što je više uzajamnog poverenja, to je manje nasilja, što je više heroizma, manje egoizma, a što je manje egoizma, manje erotizma, koje je drugo ime za blud i pornografiju. Ljubav bez istine je flertovanje, a istina bez ljubavi je blef. Iskreno se nadam da ste uživali u ovoj epizodi i meni je žao što i u ovoliko minuta koliko sam napravila epizodu ipak ne mogu da obradim ovu temu onako detaljno kako ona to zaslužuje, tako da ću možda ostaviti neke delove koje nisam rekla, pomenula, obradila za neku narednu epizodu podcasta. Do sledećeg teksta i slušanja, puno pozdrava i svako dobro od Gospoda želim. Hvala na slušanju. Ukoliko te zanima da i dalje pratiš ovakav sadržaj ili možda želiš da individualno radiš sa mnom, poseti sajt junkiesoul.com, Instagram stranice Umetnik duše ili Jelena Stefanovica H, a možeš da postaneš i član moje newsletter ekipe. To je besplatan sadržaj, a link za prijavu je u opisu ove emisije. Do naredne epizode, puno te pozdravljam.